Obuke na radno mesto u posljednje tri godine deo su lokalnog akcionog plana zapošljavanja grada Pirota, kaže za televiziju Pirot Mira Zlatkov, direktorka ZIP centra. Realizacija ove mere u novom ciklusu očekuje se sredinom juna. Odvojena su sredstva u iznosu od 2 miliona dinara za realizaciju ove mere i bit će mesta za negde 15-ak ljudi koji će moći da se obučavaju po ovoj metodologiji. Ono što prvo sledi jeste raspisivanje poziva za kompanije koje žele da se uključe u ovaj program, tako da ćemo pozvati sve kompanije koje imaju potrebe za upošljavanjem, znači biće dat prioritet kompanijama koje nakon ove obuke prosto mogu da te ljude ostave u radnom odnosu kod njih. Što i jeste negde cilj. Što i jeste cilj, da prosto oni kroz ovaj program obuke obuče tog radnika, da vide da li je on odgovarajući za njihove potrebe, ali sa druge strane to zaista jeste jako korisno i za mlade ljude, ali i one starije koje se budu uključivali u ove programe takozvane prekvalifikacije, da oni steknu neka radna iskustva, da direktno na radnom mestu uz iskusnog mentora nauče odgovarajući posao i postanu deo kompanije. Još jedan od značajnih projekata je i saradnja sa Naučno-tehnološkim parkom iz Niša, gde je Pirot prepoznat kao dobar partner, kaže Ana Petrović iz Startup centra. Ovo je prilika za jačanje kapaciteta kroz mentorsku podršku Tehnološkog parka. Projekat se realizuje od početka godine kroz različite aktivnosti sa mladima koji su ciljna grupa. Ono što je posebno važno, ističe Petrovićeva, je osluškivanje potreba postojeće IT zajednice u Pirotu, a želja nam je da se ona širi za šta grad stvara uslove. Ono što je takođe važno da naglasim, to je da smo imali prilike kroz ovaj projekat da uradimo jedno veliko istraživanje naše lokalne IT zajednice u najširem smislu reči. Mi smo kroz anketu i kroz različite sastanke i intervjue pokušali da saznamo šta je to što je našoj lokalnoj zajednici potrebno da bi bili što bolji u tom svom poslu i da bi razvijali IT sektor, ali smo takođe pitali i neke ljude koji su iz Pirota ili žive van Pirota šta bi bilo dobro da mi kao ZIP centar i grad učinimo da ih motivišemo da se vrate i da rade iz svog rodnog grada. Imamo zaključke sa istraživanja i to će nama da posluži kao neka osnova da kreiramo neke mere podrške i da predložimo gradu da to podrži. Kod mladih želimo da razvijamo inovativni duh i uputimo ih u primere dobre prakse, ali i pružimo neophodnu podršku u pretvaranje novih, dobrih ideja u konkretan posao, ističe Petrovićeva.